samo smo 21 godinu za redom ovde kod vas u Pirotu i da će Bog da još toliko budemo ovaj, naši gosti. Evo da kažemo i to, da li ste zadovoljni, verovatno jeste kad ste redovan učesnik sajma i šta je to što imate novo možda da ovako zagolicate pažnju ljudi i posjetilaca? Znate šta, upravo sam pričao sa ljudima koje poznajem 21 godinu, kad su prvi put došli na sajam, kad sam ih upoznao, njihovo dete imalo 3-4 godine. Sad je to veliki čovjek, svoj čovjek i bilo mi je drago ovaj, da je tako kako jeste, ali mi je negde bio žao što sam ja ostario za tamo toliko godina koliko je on porastao. Utisci što se tiče sajma knjigu u Pirotu su uvijek pozitivni, pre svega zbog jako lepog gostoprimstva koje nam pružate ovde kao gostima. Što se tiče knjiga, trudimo se da uvek nešto novo donesemo. Trudimo se da nam knjige budu zanimljive sa prihvatljivom cenom. Kupci će na kraju kazati koliko smo bili uspešni u tome, što nam je bila namera.